Vrlo specifični vremenski uslovi sa čestim smenjivanjem sunca i kiše predstavljaju idealne uslove za razvoj bolesti vinove loze. Kasnije sorte su u fazi cvetanja, rane u fazi precvetavanja i neadekvatna zaštita može uticati na rod grožđa. Može se očekivati pojava plamenjače, pepelnice i sive truleži i zato je bitno češće tretiranje. Sada je zametanje. Prvenstveno ne moramo da razmišljamo o karencama. Sada možemo koristiti preparate, možemo napraviti kombinaciju više preparata da bismo sada zaštitili lozu kada imamo jako dug period do berbe da bismo imali zdravo grožđe bez ostataka pesticida. I zato se nama zaštita i bazira, da kažem, u ovom periodu na jednu ozbiljnu zaštitu, a posle toga samo ako se mora. Nema potrebe raditi kasnije ako se ne mora. Moguća je pojava sekundarnih infekcija, te je savjet da se koriste preparati sa kontaktnom i sistematičnom komponentom kako bi se sprečila, eventualno zaustavila bolest. Treba voditi računa da nakon prskanja ne pada kiša bar 2 do 3 sata. Većina kontaktnih preparata koji se nalaze na površini lista i bobice i svega i štite da ne dođe do probijanja gljivica i ulaska u tkivo biljno, mogu da izdrže negde 40 do 50 litara kiše po kvadratnom metru ako je kiša nekog srednjeg ili slabog intenziteta. Proizvođači i stručnjaci kažu da bi grožđe ove godine moglo da bude odlično ukoliko bude toplo u julu i avgustu.